Buda, idolâtre Buda. Oui, on va la coller là, tu fais ça de voir, il mange. On va dire, il y a un istina ostaje i riječ dobra. Ili uvreda, ili dobra. Aha, a sve Bogu što kažeš ti, sve bude i prođe. Sve bude i prođe. I jabuka, i konj, i krava, i čovjek. A samo ostaje, ili sam bio dobar kad ste došli, ili sam bio hrđa, grub kad ste došli. Ništa više, ništa više. I moraš da kažeš, vola, onaj hađija mujo, dobar je. Ili onaj hađija, hađijetina mujo, jaš grub postupio. Boga mi, hađija, dočekao si nas, barat. Ne, ja govorim šta se dešava. Pa dobro, to šta su pravo. Šta je život? Eto, mog babe nema. Rahmet mu duši. Umro je kao hađija. Mati umrla kao hađija, Hanuma. Djedo moj umro kao hađija. Žena mu nije išla na hađ, ali je bila dobra žena. Brat menoga gori, profesor medrese u Sarajevu, završio, dobio penziju. Enoga gori sa vikendom. Vidi sad gdje je ono jasenje, a gdje je ovo vamo, a gdje je Jadar, dole. Od Jadra na ono brdo gori izlazio djedo svojije, samo 30 metara ga prekidalo put državni. Nema djede, i samo ima da li je bio dobar ili je bio loš. I kako je ostavio potomstvo iza sebe? Ništa više, braco moj. Ostale zgrade, ostale zemlja, ostale krabe, ostalo sve. Evo duhana, vidiš. Aha. Ovo je moja Hanuma. Evo vidiš kakav je ovaj duhan. Evo, ona je tu. Evo vidiš, je moja lijepa Hanuma. Gojila. A ovo jezga lijepo osušilo se, brate mili. To je moja Hanuma. I kako da je ne volim, ba? Kako ba da ne volim takvog groba? Mogu on je ja... hađi, ali je gotov, on se već sad može rezati. Sad se reza, samo ne mere, sad je okorio, mora izutra, kad je blaga, aha, skinući. Da se ne runje. Jes. A to je kod vas ovdje, vi sijali negdje, da, tako? Ona je tu, sad ostavila. Aha, eto, okačio se. E tako. I onako mora biti boje meda, jel da? Ne smije biti crno. Ne smije biti crno, još nam trebao biti bolji ovom jesinovski traktor, uzeo traktor sebi. Hađija, kolega su te snimale prije jedno možda 2 godine, jel tako ima nešto? Pa snimalo je. Ja imao sam volju da dođem da te upoznam i da ja malo saznam nekih informacija o te. Znaš šta, o meni more saznati dosta informacija dobrije na strani. A ovdje u Konjeviš podu, samo moraš čuti loše o meni. Boga, ne, ja tebi govorim. Jer niko neće da dođe meni kad dođe Sajvatovi se da upita, vala hađija mulje, svaka ti čast, kako si prošao tamo? Ja bi upitao dušmana. Ja bi dušmana upitao, bači, sošao 10 dana, putuješ sa svojim biserom, naćaš pod bukvom. Naćaš u potoku, naćaš na asfaltu. Da. A i ove godine si bio... Ja sam bio i u Bužinu. Da. Ja sam i u Bužinu kod Nanića, izeta ovog generalnog... General. Komandanta, generala. Na učio Fatihu. Sa bisera sam mogu učio Fatihu. To treba doživiti, to treba... Nemam ja tu platio što idem. To je dobra volja. To je dobra volja, čoveče, dragi. Evo, bio prodao ovce, imao 50. A 50 ovaca? Imao 50, a žena mi se razboljala i prodao, sad imam samo 6. Aha. 5 ovaca i ovna. Že prodao, dao pošto, zašto? E ovaj što priča za kuricu, nije dobar hađa. Ono nije za kurice da zaradi, braco moj. Ej, eno. Ja sam se zbio halal, bilo onako. Ja sam njega pljunuo kad su rekli koliko će zaraditi za ovo kožica. Ja sam ga pusti rama. Tada mi se ogadilo. Razumijem te. Ja ću za islam vjeru, život.
I davao sam ga. A nemoj ba, nemoj. Nemoj ba da ti prodajem metar žita. Da ti skidam prsten s ruke. Ili sa žene. Ili da zakopam da trune ovde. Jer onaj čardak bio pun žita, pun. 25 metara kad se okomi, kad se osuši se ođurđevo. 25 metara žita bine. Dragoga me Allaha. Prva izbjeglica kad je došla, kaže, ima li mu eno čardak pun, nosi koliko hoćeš. I sve su ga izbjeglice pojele. Eno čardak pun žita. Posle ga čapir dovuko dole, niž, kod babine kuće, ja sam ga izvuko ovdje. Moj čardak, moj crijep, moj sve. Eno, neki sam crijep imao prije rata na mojoj kući. Ovo je čumec moja kuća, kakva mi je kuća bila prije rata. Nije bila, nije ovakva bila. Ma kak ti ba, to je kuća bila trosprasnica, to je bila stolarija, kakva jedan kupatilo tako, jedna ploča taka na cijelom spratu sve. To sam ja tako radio, radio bok što imao, mogu sam. Žena bila dobra. Dovede do večera, potero to ladi, ne mogu da učini, da uniđu uprav. Preko praga gore ušta, ali bila štala je odniđe, burazer, sad kuća. Ona počne plakati, nemoj se plakati, nemoj živa bila, nemoj zubi te hađama, nije bila to da hađa. Ako lipše, ja večeras dolazim s konjem, ga izvlačim i na hranicu suku. A evo ti, imaš šta ćeš im davati. Voda je tu. I odgojimo, uzmem, produple par. Radio, znao radit. Sijao gore u brdu. Obdaleo, dođem iz boksita, konj me čeka, uštali, uđašem konja i gori. Konja prepnem, kražita, a ja u koljebi. Čuvam od krmaka. Nije bilo mišljeno nisko. Nisad mišljeno ni mrsko. Ništa boga. I u ovim godinama. I u ovim, ništa. Hađija, ti si pun snage. Pa što sad je? Evo obdale sam ja pao jučer, u četvrtak, evo. Evo obdale. Evo. Ovo je... Sin držao teladi. Ovdje. I sad, ja uzeo ovo pet ovaca i ovna šestog omića. Rekao, treba li to tebi, sine? Kaže, ne treba, baba. Pa stija je rekao, ovdje ovo da proširim, da pravim jedno, pa zidu ozio. Hoću, rekao, ovaca, imam je 50, pa kaže, mogu to onda biti? Pa ne mogu, kad se binu janjila, ako Bog da ne napretka, pa se ojanje, neće moći biti ovdje. Ma kaže, probi dokle hoćeš. I ja se popnem. Žena kaže, moj, uzmi hađi onaj lim, pa potvori potrijep. Da ne podljeva voda možda. Da ne podljeva, podljeva pa ovdje kisne. Ja uzim podljevo ovdje stado, vrati se, vidim da drugi put kad sam stao, vrati se moj, ja sam bio okrenut tam. I vidio sam ovdje ovaj kršak opanim. Gotovo je. Ja sam se nekako uvrnuo i pao vam glava vam. Ja sam na ovo, ovo je u mene, ovdje je crno sve. Ugruho se. Do ovdje. Samo srećom pa nisam udario karlicom. Da sam karlicom udario ovu, pukla sad bi ja bio u Beški. Al Bog čuvao, sadaka, Bog. Čuvala, samo Allah Đelešanuhu. Tako je, tako. Jete, tako ti kažem. Nemoj, pa se ne boj. Boj se Boga danas. Zašto danas? Sunce, djecu imaš, ženu imaš, pare imaš, jesti, piti šta hoćeš. A kad dođe neko ko Srebrenica, onda Bog čuva. Onda Bog čuva. A ti danas piti, liti, sovati, mazala je sakula što ne treba, ne ići u džamiju, ne postiti. Pa koga čekaš da te spasi u katastrofi? Ko će se spasi? Ko? Da. Onda te niko ne gleda, brat. Nisi niti gledao kad si hodio i renio. brate moj, nisam ja hafiz, nisam ja hođa, ali ja znam pričati godinama. Pa dobro, nekako, to je životno hađija, iskustvo. Imao sam djeda, mogao je pričati godinu, a po tri dana je mogao pričati da ne ide, da ne pije. I to sve pouke, sve poučne riječi. Boga mi, Bogom se kunim. Bio dijete, čuvamo goveda sa curicama. Pošalju mene da nisu curice same. I sad njena rekla da moramo svi donijeti granja kući. Ognjište bilo. Neću da kupim granja po šumama tam, po našoj šumi. Nego kad bine blizu kuće, a izograde, onda glanju. Donesim
I jutra ostavili žeda, lara, metele, izišu. Gajevka, niko ženu Gajevku. Ko je ovo donio? On je curi se sve, kaže, donio mu ujo. A znaju one da on mene neće ubiti da sam ja tuđu ovcu zaklovao, on će dati ovcu. Ja. On mene je zovnuo, lara metele. Kaže, odakle smo donio svine? Izate ograde te i tog čovjeka. Hoće on njemu da reknem istinu, onda reći istinu. Nemoj više, kaže Sušnja, da uzmeš ispod tuđe bukve, da prostreš ovcama, uzmi ispod svoje. Kaže, haram je, dijete, haram je. Ej, sad otrese jabuke i prije otrese jabuke, eto, kaže, hoćeš li malaliti? Nema tu halala. Halal je što se pojede peše s jabuka, nije halal uzeti vreću. Ja imam... To je Hadžija realne stvari govoriš. Pa sve to tako, ba Boga mi, to je od Boga. Mene žena pita, gori bila mi jabuka, jedno gor kud je onaj rana hoda, gori sam ja rođen. Zvala se Kasabalinka. Kad sam ja ošao, pa ima jabuka, jedno 4 tovara, to je 8-10 vreća. Lako. Po njom ima, malo leži i otava je. Pita me žena, kaže, šta je mujo, ima li jabuka? Ima, rekao, hanumka. Uvijek sam je vikao hanuma, nismo bili hađuji. Mm. Kad sam je ošao kroz ženo 20 dana, neka je rekao, nek uzrije tu i otava, nići i malo ne dolazi. Kad sam došao, jabuke nema ni pod jabukom. Nema ni jedne. Ajde, nema, šta ću ja. Kad meni žena nakon jedno godinu dana, hoćeš ti meni halaliti, ja sam tvoje jabuke odrezao. Kaže, dala kravama. Neću nikad. Nikad neću ovaliti. Da se otresla pa dala djecu u pekmeš. Nemaš, siromašno. Ovalio. A ti dati kravama. Da se otresla pa donila, imam 2 kilo. Ja. Neću ovaliti. Odmah neću Bogu. I neću ovaliti. A hoću ovaliti, daži. A ne, to si samo išao na to da... Pa ne mogu biti da ne ovalim. Kako da ne ovalim? Ma ja. Ja nema, pa nema. Ja, šta je tu sad? Nema povratka nazad. A hoću Bogu malo, samo eto, malo da ja sebe svoje huju i stresim. Evo mi je Junica ostavio, nisam nju prodao. Ne mogu je izvesti, ona nije izvedena nikad. Evo bisera mog, najbolje konja što postoji na Ajvatovici. Mašala. O, bisko mogu. O, bisere. O, čurik, Bogom ste pojeli. Mašala. Danas vam je dan bio bisere malo, a došla mi hađije, došao posle treći hađija. Nekako mi krnjavo da idim, da pojim, da ostavljam moje društvo. O, biško, čurik. Ja miran hađija? Ko janje, eto, nema mirnije konja u Bosni i Hercegovini. Ja njega izvedem, pustim na kobilu, bez uzde, bez ničega, dovedem ga ovako. Ne šarbe, ništa, Bogom, eto. Ne zna se gisnuti, ne zna se načuliti, ne zna ništa, eto. To je isto koliko... Hoćeš ga izvest napolje, jel' da? Hoću, moji... Da se malo bolje vidi. Mojim dostojima kako neću izvesti. Aj, bišere, hoće li ja tkoji? Nemam srna, ha? A kad si onog drugog kupio? Pa prije 7 dana. Prije 7 dana, znači friško, na friško smo došli. Na friško, imao sam harnog, ovako isto kujnjeg, ovaj nije nako harn, srbez bar, isto. Eno su muneće, unućad. Ono mi je unuk, Bilal i Merđana. Eno vidiš kolino je djete pokriveno. Ja. Nije nju načero niko bal, to je Božije davanje. Nego ja, dobra si. To je Bog dao, nisam ja. Imao isto 3 čeri. U Ameriki. Unućad, sva, ove ženske. To je Allah dao, to nisam. Ovo je njihova kombinacija. Jer... Tebe Bog
ako ne uputi dobrije. A Boga mi zavisi od babe Nane čim ste hranili. Da li halalom ili haramom? Ima i to zavisi. Hađa. Zavisi najviše. Halal i haram. I veliš sa njim ti, jel da je ovaj? Sa njim, ajde. Više ne! Ajde! Ajde! Hoj. Više ne! Ajde! Vidim, slušate, hađija Bogam. Vjeruj, da bi 100 stepenica mogao s njim izići za stepenice i da siđim, da se ne skira. Tako ustavno. Bez ikakvih problema. Bez... Pogledaj ti prsa, pogledaj ti da june more proći svoj prvi jednog. Vidim ja, maša, da je to stvarno, baš je i njegovan i sve živi. Ma sve. Onda pastu. Ja volim pastove. A kad on vikne, išto kod nas sam i ja od 20 godina. Ti si, jel tako, hađija, ti se dugo vremena družiš s konjima? Rođen sam u kući, a živim u štalu. Ja, rekao si nam prije snimanja emisije, imat ćeš konje sve dok ti možeš položiti. Sve. Dok mogu položiti, ovako sići da ga istimarim, nogu biser, aj nogu. No. O Bože, nisam vidio... Potkovo ga sam, pa potkovo neki dan uzanjeno. Pa je moguće da je on toliko... Moguće, to je tako, i uvijek sam dobro konjim. Uvijek. I nije nikad bilo problema ono da nekoga... Nikad, nijedan. 90% ljudi drže konje, preprodaju konje. Lako je konja kupiti za šume. Eno, ovdje. I zapregni u vlaku. Stumba! Nema kola da ubije nekoga. Ubio je sam sebe. U njegovu glavu. A ovdje drži na džadi konja. Pa prođe sa najlonom. Prođe šleper. Onaj svirni. Onaj uzina neke. Da bi samo konja poremetio. Samo dušman tako radi. Nema veze koje vjere. Da, ja. Razumijem. Što on mora s motorom kad najde s konja? Drr. Što ne prođe kao čovjek. Ja što ako vidi konja da idem sa špiterom, da prođe ono sa manjijem gasom. A ko je čovjek? Ja, Boga mi, kad idem sa špiterom, idem stalno sam na putu. Kad vidim da idu dvoja kola za mnom, mala kola, a idu u kola i kao odgovor ne mogu da me obiđu, ja skrenem skroz s asfalta nek prođu. Neću nikoga da ometam. Zašto da ometam? Neću, ba, Bog je me stvorio, dao mi um, dao mi razum. Hoću da binem čovjek, ne da binem idiot. Ne da binem idiot. Ne znam da li sam te upitao, je li ono kobila ili... Konj. I vidjet ću ja i njega. Evo je njegove... I kako se oni dvojica slažu sad? Dobro. Nisu ljubomor ja na drugu? Nije samo dođu jedan drugog, oni su malo po njištu i ništa. Ja. Nisam ja njega još njim privezao. Neću ni vezati. Ne treba men za rad. Ovo je čisto hobi. Čisto hobi. On samo da vuče po 500 bala Ozgorička Sabe, to je 5 km. Bala nekad 300, nekad 500, nekad 400. Imam goram još jedne kone trave što će svući na špiteru. On u drva ne ide da vozi drva. Da mi djeca. Djeca mi da vuku drva. Djeca mi kupe ugalj tamo u federaciji. Ovo je moj, ja ulažem u njiha. Ja nemam nekog kapitala, ali imam, dao mi Allah. Ja, on je samo tu da, eto, da se divimo njegove ljepoti. Da s njim prođem i kažu mi djeca, babo, drži konja kakav hoćeš. Sad žena mi je falila i rekao sam, ne idi u štalu kad mene nema. Dobro. Idi u štalu. Jer vodel mi more polagati, ostavim bale. I more samo baca u jasle. Neće ići mređu njiha, neće ići. Aha. Da pane. Ba, radi sigurnosti. Radi sigurnosti, jer more pasti da neotke, neće on ju udariti. A neotke da je očepi... Lijepo to. To je, znači, ne mogu sad sedla, da ko ćete da sad staviti, ja i sedla pođu. Ma nema potrebe. Bitno je da, eto, da ga malo snimimo. Dobro, aj Bišar. Aj. A ovako ćete rekli, ja ću, sad ću ja njega bugom. Ušilo ću to. Nema. Ljepši je tako.
Ljepši je tako, hađija. Jer... Voli li travu past? Voli, kako, kad izađe napolju. Kaki, ono da leti malo, da čopne. Voli, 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 sve voli. Kako kažu, hađija, napij se vode posle konja 100%. Jes. 100% konj. Iz jednog suda nek pije vodu. Ostalo, serbes pij dokle kod moreš. Nikad ništa ti neće biti. Konj zna, konj, ono, zna je čista voda i to. Čista voda ne preživa konj. Ja. A ovi prežavari, ne. Eto sad, uzmi. Da skoraj ću ustanoj. Ništa. Nema nikakve... Čak, čak. U insana smrti neki usta. Čijem, kako? Da li je to Božijem davanjem? Da? Ma ja. Ništa me ne boli nikad. Svaka čast. Svaka čast. Reci mi, hađa, je li skup ovaj hobi? Pa je skup, da ti kažem. Ipak treba konju sve obezbijediti. Tako? Nikad, nikad. Niti je ošto izutra, ni uveće bez žita i bez ječe maju zobe. Mm. Ne dajem pomnogo. E kad hoću na Hajvatovicu, ili negdje na put, onda uzmem jedno 2 kile koskih šećera. Mm-hmm. I onda po jedno 5 koskih po 3. Dnevno dajem. A voli šećer? To je jako. I za kosti to je jako. Dobro. I za kosti, mm-hmm. I za nositbu, i za brzinu, i za sve. Ovako što se tiče je skup. Jer svaki dan balu da jede. 300 dana, 360 bala. Sračunaj po 4 marke. Ja. 360 bala računaj po 4 marke. Ali ja to ženi vićim, pa nije to ništa. Jer moraš ti tješiti ženi. Da, ipak, skontamo dugo godina si se vi družite, što ti reklo, ono... Ej, Boga, da bi ja... Rekao, koliko sam platio? Ja kad sam njega platio 5,500 maraka. Ovo. Pa da sam joj rekao, ona je pala u nesvijest. Ma pazario, Boga taj. Posle, kad ona vidi kako sam ja robu dobio i šta sam dobio, kaže hvala. Onda više nije ni... Onda nije skup. E šta mu je mana? Vidiš sad kad bi stao na ovu. Ja? Neće popustiti dok ne pokida ili ne pane. Ne da. Ne da. Moraš uvijek držati ovo da ne mere zakoračiti. Aha. Isto ovo ako u kolima. Skiri, objesi, a svež ga za julan. Za ovo. To, toliko je on osjetljiv na džemu. Kaki, ali braćo moj. A zanimljivo mi, ovu travu nekako najviše voli, cijelo vrijeme nju jede. To je trava najbolja, to je utrina. To je trava najbolja koji hoće da grize, da otkida, da je niska trava. Hmm? Neće konj da ga pustiš da mu tuče u koljena, u trbu, ne. A ovo su mu vile plele. To se ne dira. To je tako? To je tako. To niko spleti ne može. Božijem davanjem u njega je spleteno. Bože, a da vidi. Bože sačuva. Od spleti ti sad ćemo ovdje. Da proba biti isto. Spleti kako god hoćeš, smeži kako god hoćeš. Za 3 dana odriješi se. Ali ovo nikad. I kažeš, ovo sađa ne dira? Ne, to se ne dira. To je njegov ukras. To je njegovo, Bog mu dao Boži dar. A kažu, sad ja to ne znam, kažu stariji ljudi, žene to su pričali, to sam upamtio veliki, kaže, to su vile splele u konja. I konj koji ima to, kaže, to je da mu se čuva dobro. Evo. I vidi se na njemu. I on je često, jel tako, on je taj koji ide na Ajvatoviću. On non stop ide na Ajvatoviću, ja i se on ne rastajemo. Ne znam.
Ne znam kakav će biti ovo, ali neće biti ovaki. Planirao si ovog sljedećeg? Ne znam. Ako bi ne ljut i oštar, da mogu s njim raditi što ko s ovim, da ono, idem s njim, on je mlađi. Od njega? Ja, ako ne bi ne, onda idem opet sa mojim biserom. Biserom. Znači, ja hvala ti puno. I tebi, i vama. Drago mi što sam imao priliku da te upoznam, da malo ja vidim o čemu se tu radi. Evo ću da izvedem i ovog. Hoćemo, ja što ćemo? Ajmo sad da idemo. Da ga vidi, da ga, da i njega malo kolega snimi. Ajde. Ajde, biseri. Ajde, biseri. Ajde. Jer. Wow. Biseri. O biseri. Ja, ja, ja. Išere. Ja. Išere mu. Moj biser, ja, pać. Pać, pać, pać. Išere tvoj hađi. Nisam ne razmeni, biser. Han. Han. O biško. Ajde. Evo ovo je Šoko, njemu su dvije godine, sad u avgustu bile. Ajde, on još nije uzahati. Ajde, tamo ovo će biti siva. Šoko, krup, jako. Ali, sad koliko će biti uslužna kao biseri, kako ne. Miran je koja, what? Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.